ovako kada uključim kameru i hoću da pričam ovako kao sam sa sobom, setim se samo serije Alo, Alo i one varijante It is I, Leclerc, pa ću ja tako da krenem od prilike. Umesto It is I, Leclerc, bit će It is I, Aljoša. Dobrodošli u moju moskovsku rezidenciju. Ovde sam u ovom hotelu skoro već šestu godinu, otprilike, u stvari ne skoro već, pa da, tačno 6 godina sam u Rusiji i ovo je mesto u kome sam najčešće i najviše. To je hotel Merkur Arbat i ovaj apartman zovem svojom moskovskom ljubavnicom, zato što se apartman zove Tatjana. To je jedini apartman u ovom hotelu koji je nekih 200 metara otprilike od Ministarstva inostranih poslova ruskog. To je jedini apartman koji ima terasu. Terasa mi je potrebna zato da na njoj mogu da snimam živa uključenja, kada radim živa uključenja, da snimim sebe kada treba da snimim za neki hitni prilog i tako dalje. I mislim da se može vidjeti ovde meni iza leđa, eno ga, vidimo u gledalu, stativ za kameru, svetla na njihovim stativima. To mi je na izlazu na terasu, najjednostavnije mi je onda samo da iznesem napolje, odradim šta treba da uradim i vratim se nazad. Inače, sada ću vas provesti malo po Moskvi, jako malo, pošto idem da uzmem neke stvari od jednog mog saradnika, pa se vraćam ovde nazad. Ono, reći ću vam usput neke stvari koje bi verovatno bilo koji turistički vodič umeo da vam kaže bolje. Ja turistički vodič nisam i ne znam sve te silne detalje, ali koga baš interesuje, on će da izgoogla pa će videti šta je konkretno to, kako je konkretno to. Probat ću malo da vam dočaram kako izgleda običan život ili obično kretanje kroz neke delove Moskve. Verujte se, ne razlikuje mnogo od da li je to centar Moskve ili malo dalje od centra Moskve. U principu je sve to isto, ogroman je grad. Grad ima negde oko 15 miliona stanovnika, tako nekako otprilike. Ja sam ne u njegovom najstrožem centru, već sam u širem centru. Spomenuh par stotina metara od Ministarstva inostranih poslova, odmah pored mene je ulica Arbat, u toj ću vam malo kasnije ispričati. U svakom slučaju, ne zamerite ako napravim neku grešku u objašnjavanju stvari tamo kroz samu Moskvu, šta, gde i kako, verovatno ću da izvalim neku istorijsku netačnost, ali istorijski čistunci će moći da provere malo detaljnije, ko je baš zainteresovan, on će da pogleda i da nađe tamo neke turističke vodiče koji objašnjavaju u sitna crevca šta je Moskva i kako je Moskva. Samo još za kraj da dodam da sam ovde i bit ću vezan za Moskvu još narednih nekoliko dana dok se ne završi G20 summit u Indoneziji. Nažalost, tamo je trebalo da budem, ali iz razloga što Vladimir Vladimirović još uvek nije odlučio hoće li da ide na G20 ili neće da ide na G20, oni su rekli u redu, onda ćeš ti morati da budeš u Moskvi, jer ako on ode tamo u Indoneziju na taj summit, onda ćeš izveštavati o reakcijama iz Moskve, a ako ne ode, onda ćeš takođe izveštavati o reakcijama Kremlja na sve ono što se tamo dešava. Tako da da... Nažalost, umesto da uživam u Den Pasaru na predivnom Baliju, sada ja prolazim kroz jedno tmurno novembarsko popodne, ili ne samo jedno, već mnogo tmurnih novembarskih popodneva ovde u Moskvi, a vrlo verovatno i u Donbasu, vrlo verovatno i na jugu Rusije, Krimu i tako dalje i tako dalje. Anyway, što bi se reklo na starom srpskom, na kome se isto kaže i disclaimer, anyway, let's go! Sada idem u tu renoviranu stanicu Smolenske. E da, evo, ona zgrada, to je Ministarstvo inostranih poslova. E sad, da uđem u jednu od mnogih metro stanica. Ovde izgubio sam svoju karticu, oni to zovu trojka. Karticu trojka sam izgubio i sada da kupim novu i idem
da preuzmem nešto do banke. Nažalost, ne radi, ovde kase ne rade, ne znam čega. Pa evo, da kupim, da vidimo, kupim. Onda, pošto evo da, trojka, međutim, kažem, to nemam, pa da kupim, evo, za... Naprimjer, evo, za jednu vožnju, pa ću na drugoj stanici da uzmem, kaže, to, a plati banka s kartačkoj, hrašo. Kaže, dobro. Tako. Sada čekam da se karta spremi. Sad ćemo da vidimo. Evo je karta i ček, to mi treba isto. Račun mi treba da pravdam poslu u firmi. To je to. To je karta za jednu vožnju. Evo je. Sad prolazimo kroz, kaže, postavite kartu, ok, i šibamo dalje. Ukucate gde hoćete vidjeti, odakle dok je, ono kaže, evo idete od Arbatsko-Pokrovske linije, odete od Smolenske stanice do Arbatske, onda 5 minuta morate da imate presedanje i onda hvatate Sokolničarsku liniju sa stanice biblioteke imenje Ljenjina do Ohotnog perijada. I to sve funkcioniše, 61 rublja je karta za jednu vožnju, a inače kada imate onu karticu koju sam spomenuo, trojku, sa trojkom vam izađe otprilike negde oko 35 rubalja, a to je velika razlika, 60 rubalja, to vam je negde oko 100 dinara. Ako imate jednu, a kartu za jednu vožnju, ako imate kartu za više vožnji, kao što je ta, eto kaže, trojka, onda je izađe ostatkove negde oko 60 dinara. Evo kaže, jedinica za Arbatsku, idem levo. Malo su renovirali ovu stanicu, postale malo svetlije, koliko vidim. Očistili su je. Dobro, jeste, evo je Smolenska. Evo kako interesantno. Eto, piše da voz dolazi za 1 minut i otkucava kada stiže voz. Pošto sad nije špic. U principu idu svakih nekoliko minuta idu vozovi. Ne znam da li možete vidjeti tamo u daljini, piše da je još 31 sekunda pre nego što dođe voz. Iz ovog pravca dolazi u stvari metro, i ono piše 27 sekundi, tamo skroz u daljini, i evo ovde možete da vidite kako izgleda. Čekam da se da dođe, ubacim se i idem do Arbatske linije. Ovo je starija kompozicija iz nekih 80-ih godina.
pored vrata, zato što odmah na sledećoj stanici izlazim. Vidite kako je lepa. Sada idemo ka biblioteka imenje Lenjina. Mislim da je ona... ne, ovamo je. Eno, piše gore. Biblioteka imenje Lenjina, desno. Tamo, dakle idemo tamo. Inače, kad sam prvi put došao u Moskvu davne 2001. godine, kad sam prvi put došao u Moskvu 2001. godine, išao sam za Afganistan tada. Stvari, najprve sam išao za MAX, to je bio moskovski aviokosmički salon. A mesec dana posle toga sam došao, to je bio avgust, onda sam u septembru ili početkom oktobra išao za Afganistan, pošto su tada Amerikanci počeli bombardovanje. Tada niste smeli da pomislite da probate bilo šta da snimate bilo gde u bilo kom metrovu. Bilo je najstrože zabranjeno. Bile su tetkice koje su tu stajale svuda na ćoškovima sa odmakom moskovskog metroa, su zabranjivale kameru, čini mi se da unesete. Sada je to sve potpuno slobodno. Možete da snimate, da radite što hoćete, nikom ne pravi nikakve probleme. Iako na svaku stanici, evo kao što i ovaj čovjek ovde stoji, kontroliše kakva je situacija na ovim eskalatorima. Eskalatori su, ovi spada u manji. Ovo je možda neki, šta, 50-10 metara za ovog dača. Eskalatori znaju da budu ogromni. Pravilo je da se uvek staje sa desne strane stepenice, zato što kad neko prolazi, kao što je čovjek što prolazi iza mene, da bude mesto da prođe neko ko žuri. Osim naravno kada su jako, jako velike gužve, onda nema šanse da se to napravi. Znači, što kaže, jedinica, biblioteka imenje Lenjina, Prijama, dakle pravo. Idemo dalje. I tamo kada dođem, tražim za stanicu Ahmet Mirjad. U principu, između dva voza ili dva metroa je u špicu oko 1 minut, van špica maksimalno 3 minute. I nećete nikog vidjeti, u principu ovde je skoro da trči, da uhvati metro, ako mu pobegne. Svako zna da će doći novi za minut, ili 2 minute, ili maksimalno za 3 minute. Evo kaže, Ohotnji Rijad, levo. Tu tražimo, evo ti stiže. Uhvatilo ova varijanta sa kukelama, to sam primetio. Nosaju žene na svakom koraku. Inače, ono što sam primetio je da je mnogo manje prisutna tu neka služba bezbednosti, kako se to zove ovde, obezbeđenje. Da ga ima mnogo manje metroa nego što bi bilo kad sam imao prethodni put pre nekoliko meseci. Sve je to mnogo, mnogo manje. I da, tu je on, Baljšoj Tatar, čuveni Baljšoj. Tamo su već, ajde da kažemo, počeci ili delovi Kremlja. Sad ne znam koliko ćete uspeti odavde da vidite, ali ona zgrada, ona, vidite, sa crvenim ciglama, detaljima da kažem, i oker. Ja sam muškarac, ne razumijem toliko boje. I oker zidovima. E, to vam je čuvena Lubjanka. To vam je čuvena Lubjanka. A ovo je Duma, parlament, skupština njihova. Gasudarstvena je Duma. Tako da jasno vam je gde se nalazim. To je otprilike centar Moskve. Njihov GSP. Sve funkcioniše normalno. E sad treba da nađem tu gospođu koja ima neki paket za mene, tako da ću sad malo da prekinem sa snimanjem i da se sada pozabavim eto tome.
znači čuvena Tverska ulica. Sad je opet veliki haos u saobraćaju, nisu gužve kao što nešto malo vidite, to se u Rusiji zovu krop. Ti redovi, te gužve, čuvena Tverska ulica, telegraf. I ono što je interesantno, recimo, mnogi su kao otišli odavde kada su krenule sankcije, mnoge strane firme, međutim, evo vidite, Yves Rocher, što bih ja rekao, Yves Rocher, Nice, tu su i dalje mnoge. To se završava takozvanim paralelnim uvozom, gde realni proizvođač, izvoznik ovde nešto baš ne može da postavlja, a onda formira ćerku firmu, na primjer, u Lupiću, Kazahstanu. I onda ta ćerka firma iz Kazahstana kupi i ovde zastupa i ovde prodaje svoje proizvode. Takav je slučaj i sa Sephorom, još nekim drugim brendovima za koje priznam da ne znam ni kako se zovu. Inače, Moskva je centar, juvelirni centar Rusije. Dijamanti su glavna priča i ovde se mogu kupiti po relativno jeftinim cenama. Međutim, otkad je rublja skočila u odnosu na dolar i evro, više ni to nije toliko jeftino. Do samo pre nekoliko meseci, za nas koji smo dolazili sa strane, ovde je bilo realno jako jeftino. Sada više to nije slučaj. Otkad je rublja dramatično skočila, čak i na crnom tržištu rublja je izuzetno jaka u odnosu i na dolar i na evro. E da, evo, Kremlj. Još uvijek se ne vidi Spaskaja bašnja. Ajde, potići ću tamo, čisto da vam pokažem par kadrova, jer izaš vlog o Moskvi bez Crvenog trga. Hladnjikavo je malo. Nije toliko kao što je recimo bilo prošle godine. A su tu temperature negde 2, 3, 4 stepena, juče je kiša padala ceo dan ovdje. A kad god se menja vreme, ovo je inače njihov brand, Bosco. Vratno se tako izgovara. Njihov ekskluzivni brand, kao što je recimo North Face, američki. Cene su vrlo muške, ali kvalitet izuzetan. Izuzetan kvalitet. Ono što sam počeo pričati malo pre, generalno, kad se menja vreme, imam te neke migrenozne glavobolje. I te glavobolje me tim trenucima parališu potpuno. Jedino što mogu da kažem u takvim situacijama je, ruka se pozlatila onom koji je izmislio kafetin. Da mi nije kafetina, ne bih mogao da funkcionišem u takvim situacijama. E sad, ajmo ispod prolaza, pa samo da vidim kako. Dobrodošli na Crveni trg. Zatvaraju pogled ka Lenjinovom mauzoleju. Mogu ih mnogo da prokomentarišem na tu temu, pa ću biti kulturan i ispoštovanje prema domaćinu i njihovom odnosu prema tom delu njihove prošlosti, pa ću se uzdržati od komentara. Ono što je interesantno jeste da 6 godina radimo ovde. 6 godina prolazimo ovde. Hajde, neću reći pre svaki dan, ne prolazim svaki dan. Mesto gde živim je relativno blizu odavde. Na sreću živim u hotelu. Relativno mi blizu odavde. Ali ne navodi me put nešto mnogo često ovde. Ali svejedno, imam dovoljno vremena da posetim Kremlj. Za 6 godina jednom nisam ušao u Kremlj. Ono, to je. Čak ni kao turist. Ne znam iz kojih razloga. Nekako skup raznoraznih stvari je dovoljno do toga da mi se to ne desi. Ali ajde, da će Bog, bit će prilike da ću uspjeti da to najzad i uradim. Inače, po ovim kockama su 41. prolazili tenkovi T-34 na paradu povodom oktobarske revolucije. Paradirali su tamo ispred Staljina i direktno odatle su odlazili na front da brane Moskvu. Inače, da, još ovo samo da kažem, Crveni trg
čini mi se se zove zbog ovih crvenih cigala, ne. Vidite ove kocke dole, do pre par stotina godina. One nisu bile kamene, bile su od drveta, bile crveno drvo. I zbog toga je trg delovao crvenkasto. I zbog tih kocki, trg je dobio ime Krasna je plošađ. Plošađ. Crveni trg. Ne zbog crvenih zidova Kremlja. Da vidim, samo da svratim još ovde, da vam pokažem počasnu stražu. Počasna straža koja je tu pored večnog plamena. Svakog dana. Danoć. To je sve, naravno, u slavu žrtava Drugog svjetskog rata. Preko 20 miliona Sovjeta je dalo život za odbranu otadžbine od nacista 41. Ja vi piše. 1941. palima za otadžbinu 1945. godina. I ovo je sveto mesto. Pravno smo se reči, sveto mesto. Sveto mesto za Ruse, sveto mesto za Rusiju. E da ne spadamo ženi ovde, ne upadamo u kadar. Inače, ovo mesto je poznato i po tome što svake godine ruski predsednik dolazi tu posle parade da položi venac. Pre nekoliko godina je bila situacija kada je bila takva provala oblaka da je Putin tu bio i da je stajao po kiši i da se nije pomerio. To je bio viralni snimak koji je obišao ceo svet tada. Da, e sad, dosta je bilo skitnje. Ajmo metro i nazad na poslu. Inače, da, ako vidite tamo KFC ili KFC, kako bi rekli Amerikanci, radi i dalje. Da li da prođem? Hajde, kad sam već tu, hajde da vam pokažem i ovo. Inače, ovo je Aleksandrovski vrt. Ova vrata, gvozdena vrata, su inspirisana pobedom nad napoleonskim vojskama u 19. veku. Ceo Aleksandrovski vrt je nastao 1830. neki, čini mi se. Tadašnji Aleksandar I, imperator, ga je pokrenuo posle velikog požara 1812. godine, napravio tu i od tada, od kada je 1830. neki napravljen taj vrt, to je mesto kojim se obeležavaju svi bitni događaji u ruskoj istoriji. Svaki od tih bitnih događaja ima neku tačku koja je za taj vrt karakterističan. Ono što sam hteo pokazati, da inače Putin kada drži preskonferenciju na svoju godišnju, recimo je prošle godine kad sam bio, drži tamo, na Nježu. Bilo nas je vala negde oko 700-800 novinara tada. Tada me Peskov zeznao, nije htio da mi da pitanje. Putin pokazuje prstom na mene i kaže, pošto sam držao tablu, pisao je kineska televizija CGTN, pokazuje Putin na mene. Peskov kaže ne i dao nekom drugom reč. Putin kaže, eto, izvinite, zbog birokrata ne možemo. Mi Sergejić, davajte vot, a možda ja? Вот там Китай. Пожалуйста. А Синьхуа, видимо, да? Синьхуа. Я не знаю, написано Китай. Пожалуйста. Это С2, по-моему, С2. Дайте микрофон. С другой стороны, да, правильно. Синьхуа, повыше поднимите, пожалуйста. Угу. Ну да. Ну куда же вы пошли-то? А вон Синьхуа. Ну ладно. Угу. Я, правда, имел в виду вот... Вот это, ну ладно. Извините, пожалуйста. Не дают вам слова, извините. Это бюрократия. А иначе, ово вам и бывший Макдоналдс. А видите, зовется «Вкусная точка». То один из первых Макдоналдса овде у Руси, кои био отворен. И ево. Не зовется више Макдоналдс, зовется «Укусная точка». «Вкусная точка». И све потпуно исто. Внутра, као што је и било у Макдоналдсу. Апсолутно све потпуно исто. Samo se zove drugačije, čak je i hrana potpuno ista. Nema skoro nikakve
nema skoro nikakve razlike između, između te hrane i, mislim, Meka tada i sada. KFC se nije zatvorio, Burger King također se nije zatvorio ovde, dakle dalje funkcioniš. Ipak je preveliko tržište da bi napustili tek tako lako, a i ima tu raznoraznih drugih razloga. A da, čovjek kome su, evo, zahvalni za pobedu u Drugom svjetskom ratu. Дом Пашкова, музей под открытым небом. Обо всем вам будет рассказывать. Шепотные аккредитованные. Да. Тут деца долазе. Группа вернется на Манежную площадь к станции метро. Охотный ряд. Несколько минут остается. Значит, на вылазу в исторический музей. 50 километров и само пише ispod центральным улицам, проспектам, маршалу Жукову. Площадям, набережным, полюбуйтесь. Ништа едноставнее. Узнайте историю. Никакви неки хвалоспеви. Увидите исторические, вроде одностранно написано маршал Жуков, его конь, который гази по нацистическому морю, чини ми се. Да. Живи, Москва. Свой нормальный живот. Обо всем вам будет рассказывать. Ja ne vidim neke velike promjene u Moskvi. Od 24. februara na ovom. Nekoliko firmi, da kažemo, zatvorena, prodavnica zatvorena, sve ostalo funkcioniše i dalje potpuno, potpuno isto, potpuno normalno. I da, ima mnogo manje turista, to jest dramatično, dramatično manje turista ima. Da, ovo je tržni centar u Kirijadu. Ja mogu kroz taj tržni centar da prođem do metroa, ali iskreno, u stvari, ajde, proći do, neću vidim kroz taj tržni centar. Inače, kad je bila promocija Aurusa, ovog novog predsjedničkog automobila, bio nas je pozvao nekih desetak novinara. Ja sam bio jedini i ostali novinar koji je bio pozvan tada tu. To je bilo 2018. činilo se. Neki Nemac je bio glavni za taj projekt. I da su nam prvi put pokazali Aurus, kako će da izgleda, kako izgleda i sve ostalo. I eto, sad ga već i koristim, sad sve će vozi. Inače, ako niste primetili do sada. Da vam kažem, to nije samo situacija u centru. To mogu pokazati u bilo kom delu Moskve. Nigde nemate grafite, niti u podzemnim prolazima. Dakle, nema grafita, nigde nije uništeno, nigde nije ono istrepano, oštećeno. Разлики между ними и нас.